Svako veče kad svi poležu u kući, a kad se meni ne spava, to se meni kao glumici često dešava, ja pustim Klasik TV i shvatim koliko smo mi na ovim prostorima, pre svega kao bivša ona Jugoslavija, nisam više jugonostalgična, ali koliko smo mi bili ozbiljna jedna zemlja i koliko smo imali ozbiljnu filmsku umetnost i gledam filmove koji su se snimali 50-ih, 60-ih godina, kad ja nisam ni umela da cenim tu vrstu umetničkih filmova koji su se tada rađali. Taj Crni talas koji sam ja kao klinka protutnjala pored, nisam shvatala čemu služi. Svoje filmove poput trilogije Puriše Đorđevića često pogledam i shvatim koliko je to bila velika umetnost, slavljena svuda u svetu. I shvatam sve više koliko danas naše države, sve na ovim prostorima, ne umeju da cene koliko je moćna moć umetnosti da bi jednu zemlju predstavila po dobru u svetu.